Ajde, Žiko. Hajde, tu sam ja. Ti prijavi, ja, sad. Oži. Hunter, a? Hunter, Beastmaster. A ne. Tvoja omiljena klasa. Najbolji. Aj nek mi Bog pomoći. I to baš sam Hunter došao u ovoj da snimam. Ba, možda nisi trebao. A ima da izađeš na YouTube. Nemoj, molim te sad. Ja. Nemoj da rog. Ja. Druid. Ja. Pa isti su oni malo prezatni. Ajde, druidi u seklonu. Puni sad ovog. Deflect, lane, sad kad sam se čekao. Gdje? Ajde, 6 sekundi kast. Tako je, čao. Koji čao. Morao sam da ga seklonujem, da pobegnem. Tuci se sad ti s njim. Pa dobro, kako se to... Tuci se dok se ja malo ne ishilam. Wow, it's like fun. Ja, jebem. Ne može, ubacio sam ga u seklon. Ajde. Ajde. Ćao. A? Koji damage ima? A?